Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši. Danas ne testiramo ništa, ali pričamo na temu šta je po meni najbolja kupovina za matičnu ploču i procesor kada pričamo o gamingu. Pa da ne tupio mnogo, spremio sam jednu matičnu ploču, spremio sam dva procesora, spremio sam još jednu matičnu ploču i hajde pričamo o tome. Ok, trudit ću se ne tupi mnogo, u suštini sve ove proizvode smo već istestirali, ali nevjerojatno je da i pored svega toga mi dalje dobijamo pitanje šta je najbolja kupovina. Ok, Ryzen procesori, AMD procesori, jednostavno mnogo bolja kupovina od Intela u ovom momentu. To ne znači da Intel neće izbaciti u skoroj budućnosti nešto što će biti bolje. Možda hoće, možda neće, vreme će pokazati, ali suština je da ako danas kupujete procesor za gaming, ako ne pričamo iz apsolutne perspektive, a šta znači apsolutna perspektiva, to je 3080 grafička karta ili 3090 grafička karta, onda Intel jeste bolje rješenje i to samo pod uslovom da ste kupili 10900K i da ste ga, odnosno eventualno 10700K, i da ste ga overclockovali na preko 5 GHz. Dakle, ako ga ostavite na defaultu, ne očekujte čudo u odnosu na AMD procesore. Po meni je onda tu bolja kupovina 3800X procesor. Ali sve su to procesori koji koštaju boga oca. Za naše uslove boga oca. A vi me uvek kritikujete, Dule, daj nešto pristupačnije, daj ovo, daj ono. Okej. Okej, prihvatio sam kritiku, nije nikakav problem. Postoje i pozitivna i negativna kritika. Kritika, Dule, daj ispričaj nam priču o nečemu što po tebi misliš da vredi. A da je pristupačno. Možemo kupimo 6-jezgodni procesor. Možemo da kupimo taj neki AMD što vam savjetujem. 3600, 3600X jesu sjajni procesori, ali samo ako koristite procesor van gaminga i van streaminga, šta to tačno znači? Dakle, ako samo koristiš računar za to da se igraš, po meni tih 4, to jest da tih 6 jezgara ne znači ti mnogo. Neke igre, odnosno retke su igre, par igara svega, na prste jedne ruke mogu se izbroje, koje traže dosta procesorskih jezgara i one su specifične po tome, ali u principu igre koriste 4 jezgra najviše. I onda kada je AMD izbacio 3100 i 3300X procesore, mnogi su se zapitali zašto bi pobogu neko izbacio 4-jezgrani procesor u 2020. godini. Iz jednostavnog razloga što smo i empirijski i kroz rezultate dokazali da vam ne treba skoro ništa bolje za gaming. Ovdje imamo 3100 u ovoj matičnoj ploči, a gledali ste taj build, ovdje je u pitanju jedna Ezrokova matična ploča. Suština je da je ovo mini ITX matična ploča, DNK, ubacivali smo i napravili smo jedan mega kompaktan mali gotin računar. Ali, taj mali gotin računar i to malo kućište košta mnogo. Dakle, vi već za neke 30, 40, 45 evra imate jako fina kućišta na tržištu kupite, koje su mid tower case, koje primaju punu ATX matičnu ploču. I tu bih hteo da je novu matičnu ploču, da vratit ćemo se na to, ajde da ispričam do kraja priču o procesorima. Dakle, 3300X je procesor koji je po meni apsolutni best buy. Zašto? Pre svega, otključanje, možete vrlo lako da ga overclockujete na nekih 4.3, 4.4 GHz, bez neke pretjerano velike potrebe da proučavate ne znam ja šta. Jednostavno pogledajte u opisu overclock tutorial za AMD Ryzen procesore, ništa se tu praktično nije specifično promenilo. Suština je da stavite na procesor 1.25 V, ne morate više, eventualno 1.3 ako imate neko bolje hlađenje, a i ne treba vam nikakvo hlađenje posebno, box cooler završava posao, bilo koji cooler od nekih 90 W, a ima ih recimo takvih u prodaji dosta, LC Power ima sjajne coolere za jako malo novca koji to mogu da isporuče, LC120 čuveni. Kompanija Cooler Master također ima slične modele, Hyper 212, kome nisu menjali ime zbog toga što je toliko legendaran cooler da kada su napravili celu tu Master seriju nisu ništa menjali, ostavili su taj brandni Hyper 212. 3100, 4.1 GHz, bez ikakih problema, 4 GHz i kao takav, taj četvorjezgledni procesor koji AMD napravio je sjajan za gaming. E sad, Nvidia je predstavila gomilu grafičnih karta novih, odnosno ne gomilo, tri nova modela. Ta tri nova modela će pogurati stare čipove, odnosno čipove, da kažem, koji su stare tri generacije, kao što recimo 1080 Ti, baš na dole. Pa ćete 1080 Ti moći da kupujete za nekih 250-300 evra, vjerojatno i manje. Isto važi za neke AMD grafične karte, jer će u oktobru AMD predstavi nove modele koji će sve te grafične karte da pogura isto na dole neke jačine sa cenama. U prevodu možete kupiti takvu polovnu grafičnu kartu i ukoliko ju uparite sa ovakvim procesorom dobit ćete stvarno vrhunski gameplay, odnosno vrhunski gaming
u 1080p i 1440 rezolucijama do 120 Hz. Dakle, 120 to je eventualno nekim igrama 144 Hz, ali cijela suština ćete stvarno da uživati. Cene 3300X i 3100 procesora su ovde, pogledajte ih i sami ćete doći do zaključka da je to stvarno nevjerojatan procesor za pare koje možete da uložite. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. E sada, kada pričamo o matičnim pločama, budžet matične ploče pod navodnicima u AMD-u su matične ploče novije datuma u B550 chipsetu. Mislim, tu sad i to je srednja, da kažemo, klasa klasična. Međutim, ispostavilo se da B550 matične ploče imaju i PCI Express 4. generacije gde god je potreban, ali također se ispostavilo da taj PCI Express 4. generacije gamere u ovom momentu ne hvata mnogo negde u budućnosti, da, trenutno ne. I suština je da nemate potrebe kod AMD-a da idete na najjači chipset X570. Međutim, svi oni A-čipovi, odnosno A-čipseti, su onako, po meni, ako pitate, kržljavi, ne zbog toga što je to loš čipset, nego zbog toga što matične ploče ne prave dobre za takav čipset. A dobra matična ploča mora da ima dobru napunsku sekciju, da ima dosta konektora, da ima pun format, jednostavno rečeno da liči na nešto. E, tu dolazimo do matične ploče koju bi ja toplo preporučio, koja ima stvarno sjajan odnos cene i kvaliteta, cenu pogledajte ovde. Neka suština je da ROG Strix B450 F Gaming veoma često preporučim u kombinaciji sa 3300X procesorom, ako se odlučite samo da se igrate. Ako se streamujete, tj. Ako streamujete, imate ta dva jezgra dodatna više sa 6-godnim procesorom koji znači prilikom streamovanja, OBS-a i svega ostalog, ali sve se manje više seli na grafičnu kartu u OBS-u u posljednje vreme, tako da je bolje da uložite u grafičnu kartu, pa da opet kažem, ima razlike, nije da nema, ali samo ko streamovanje. Ali ako se igra, samo igrate igru, bukvalno nećete primetiti razliku, bacit ćete pare, mislim, jeste lepo kad odeš desni klik, properties, što bi se reklo, pa vidiš 6 jezgara, upališ task manager, itd. Sve to lepo kad te vidiš tu 12 onih, to jest praktično 6 jezgara i SMT, ali suština je da za gaming, realno 4 jezgara, verujte mi, reći će još jako dugo, bar zbog toga što proizvođači ne razvijaju dalje igre, da potraje i da radi posao i završava posao. E sad, naravno, ako imate novca za 6 jezgarni, 8 jezgarni, 12 jezgarni ili čak 16 jezgara, go for it, apsolutno se slažem. Taj prostor će jako dugo da vredi, ja recimo na Rogarku imam jedan Threadripper koji ima 16 jezgara druge generacije i sigurno ga neće menjati još ono 2-3 godine jer ko zašto bi, ko ne, apsolutno nikakve potrebe, mašta AMD uradio sa novim procesorima, sve zavisi od toga kako se igrati. Ali ako pričamo o 1080p gamingu, što je po meni minimum za neko kvalitetno igranje, i 1440p, 3300x, 3100x završavaju posao, obavezno ih overclockujete ako budete u mogućnosti, a da biste overclockovali potrebna je dobra matična ploča. Sad, zašto ova matična ploča? Imate detaljnu recenziju, koliko sećam kad smo radili recenziju matične ploče, istovremeno smo radili još dve matične ploče iz Asusa, tako da je bila 3-1 recenzija, ali osvrnut ću se na neki benefit ove matične ploče, ajde da izvadim, pa lakše da vam objasnim zbog čega ova matična ploča. Pre svega, na matičnoj ploči piše velikim slovima ovde Ryzen 3000 desktop ready. U prevodu, u ovu matičnu ploču možda stavite bilo koji procesor 3000 serije, osim onih APU-ova, mislim da oni ne mogu sećati, to je poprično sigurno da ne mogu, ali kada pričamo o ozbiljnom gamingu, ok, ima jedan procesor koji je možda i dobar za pol ozbiljne game, tako da nazovemo novi taj AMD-ov APU, ali pričat ćemo u jednom narednih videomaterijala, ili možda ću taj videomaterijal prvo da izbacim, pa posle ovaj, nemam pojmenja. Suština je da na APU, ako pričamo o ozbiljnom gamingu, ne možemo ozbiljno s igrom. Da se ne ložemo, nevjerojatno je šta APU radi, ali ne možemo. Uglavnom, to nama i ne treba. Ubacit ćete, ja bi ubacio, i ubacio sam hill puta kad sam vidio na svapu mašinu, baš ovu matičnu ploču 3300X procesor. E sad, zašto baš ova matična ploča? Pre svega ima kvalitetno hlađenje, ima pun format, ima obilje konektora, lepa je, ima sjajan IO panel, sve je kako treba urađeno na ovoj matičnoj ploči i ono što nam je bitnije je napolska sekcija je više nego dobra. Ovde bez problema stavljate neki osmojezgrani procesor i žestoko ga overclockujete. 12 jezgara na defaultu, neki blagi overclock, isto bez problema, mada uvek govorim za 3900X i 3950X procesore, da ne dirate ništa, samo ih dobro ohladite i pustite da matična ploča, odnosno da AMD Boost sam radi, jer kod takvih procesora nema nekog prevelikog benefita
pogotovo ne u gamingu, ili bolje da imate tih par korova više koji će da pikuju na 4.6, 4.5 GHz, jer to će u gamingu da se prepozna, a ovdje ako zaključate procesor na recimo 4.3, jednostavno ste zaključili 4.3. Ali kad pričamo o 3300X procesoru, savršena platforma. Mesta za nadogradnju ima koliko god hoćeš, mesta za SSD-ove i po meni je mnogo bolje da ubacite 3300X procesor, da uzmete ovu matičnu ploču, tako dosta uštedite za gaming. Danas, sutra ako budete osjetili da vam treba jači procesor, bez problema ćete ga upgradeovati i prodati vaš 3300X ovako, ali verujte mi reći da ćete iskapirati da ne morate to da radite ako se samo gameujete. A za razliku u cifri gde biste potrošili na X570 chipset, na neku B550 matičnu ploču ili na više zgara procesor, jednostavno uložite u SSD-ove. Recimo, ubacite ovdje jedan NVMe SSD od 1 TB, umjesto 512 1 TB, nakrcate tu gomilu igara, na 1 TB zaista može dosta igara da stane, čak i ovih novijih datuma, i da uložite ostatak novca u grafičnu kartu, jer da se ne lažemo, grafična karta jeste ono najbitnije kada pričamo o FPS-u. E sad, zašto u klipu nemam nijednu grafičnu kartu, mislim imamo ih tamo zelina, možda ubacite bilo koju grafičnu kartu i mnogi će sad krenuti pišu u komentarima kao Dule, 3300X je bottleneck za neke grafične karte. Da, jeste, za 3090 koji se još nije pojavio, 3080 verovatno jeste, ali čak ni tu nije u svim igrama u visokim rezolucijama, dok u nižim rezolucijama, kao što rekao, gomila igara nije optimizovana kako treba. Na prste jedne ruke mogu da se izbroje igre koje su optimizovane za više SGAR-a od 4 i koje zapravo koriste ta sva 4 SGAR-a. Ashes of Singularity, recimo ovaj prvi pada na pamet, koji je ono dosta CPU bound igra, međutim i kod nje se ispostavilo da do nekih 8 SGAR-a ima smisla već kad staviš 12 SGAR-a procesor, ba, bukvalno ništa, i oslanja se i ta igra na frekvenciju. A kao što rekao, 3300X ima dosta visoku tu frekvenciju i to je jako bitno. U prevodu, ovo je kombinacija koju vam toplo preporučujem, ova matična ploča i 3300X procesor, ili u gore varijanta koju ćete uštediti neki 20, 25, 30 evra, 3100 procesor, ali 3300X, verujte mi, i bit ćete jako zadovoljni. A ostatak novca uložite u SSD, u grafičku kartu, u kvalitetnije napajanje kao dobru podlogu ili više RAW memorije. Tako da, moje ime je Dule, na XLR-om znate ko anima, na Misusku vidimo neku novu recenziju klipu, što god to bilo, i možda preporuci. Pišite mi u komentarima da li volite ovako, na jednostavno ispričam da ne mora sam nešto posebno testirano, valja mi posle 10, 11, koliko postojimo više, više od 10 godina postojimo, verujte i na reč. Eto, toliko je mene, vidimo se. Ćao se.